Pre tri godine specijalna olimpijada Srbije pokrenula je projekat pod nazivom Učimo zajedno, igramo zajedno. Iako je epidemija koronavirusa zadala muke organizatorima, projekat je uspešno realizovan. Završno druženje organizovano je u Pirotu. Domaćin je bio sportski klub za decu sa posebnim potrebama Mladost. Učestvovala su deca iz Niša, Leskovca, Vranja i Pirota. Sad još malo 20 godina u februaru kako specijalna olimpijada postoji. 20 godina skoro dolazimo ovde u Pirot i jeste istina da smo mi ovde u stvari domaćini. Ja. Korona jeste učinila svoje, naravno, ali smo mi bili u kontaktu stalno, a današnji povod je završnica projekta koji traje već 3 godine starosti kroz fondacije, specijalne olimpijade, gde je učestvovalo preko 110 škola, što redovnih, što specijalnih, cele naše zemlje, preko 1200 dece iz osnovnih i srednjih škola, i gde je naziv projekta bio Učimo zajedno, igramo zajedno, i sam govori da je ovde nije u pitanju borba za medalje, ovde je bila tendencija da se deca što bolje upoznaju. Ovo je jedna inkluzija koja se jako dobro pokazala. Grad Pirot od prvog dana sarađuje sa specijalnom olimpijadom Srbije. Dugo godina sarađujemo sa specijalnom olimpijadom, bili smo i domaćini tih nacionalnih takmičenja. Naše ekipe su, ko što ste vi rekli, išle na takmičenja širom sveta, i u Šangaj, i u Ameriku, i u Tursku. Evo, pre godinu dve su bili u Dubaju. Nadam se da ćemo to ponovo vratiti na dnevni red, jer je to mnogo dobra stvar, zato što deca nemaju baš puno prilika da vide takve svetske metropole, a tamo kada odu, vide ne samo svetske metropole, nego i ljude iz drugih država, i kako se oni odnose prema deci, i koji su njihovi problemi, i druže se, i to je to, inkluzija, menjanje iskustava i dečja sreća. To je razlog što mi podržavamo specijalnu olimpijadu. I ovaj projekat specijalne olimpijade je inkluzivnog karaktera. Nije reč o takmičenju, već druženju. A Pirot nije slučajno izabran. Izuzetno važno da inkluzija postoji u našoj zemlji. Inkluzija u ovom gradu je verovatno najbolja od svih gradova u specijalnoj olimpijadi. I mi uvek, naravno, rado dolazimo. I kad možemo da se pohvalimo gde nam je, jel, najbolje, s kim imamo najbolji odnos, mi uvek spomenemo Pirot. I to ne iz ne znam kog razloga, nego jednostavno stvarno je to tako. Na programu su bile dve discipline, odbojka u hali Kej i boćanje na pitch terenu kod zatvorenog bazena. Opet ističemo, suština nije bila u takmičenju, već druženju dece, tako da je ovaj projekat opravdao očekivanja, a Pirot još jednom bio sjajan domaćin deci i organizatorima iz specijalne olimpijade Srbije.